Sanja, mnogo posla. Mnogo Jutro posla. Smo se videli negde između 9:30 i 10:00 i bili smo baš iznenađeni koliko je bilo. Međutim, ovo sad vi otvorate još jednu prostoriju i evo već napolju dosta toga. Da, mnogo posla. Nažalost, koliko god možemo, pomoći ćemo. Piroćanci se odazivaju stvarno u velikom broju. I već danas, evo, izvesno je, stiže šleper i i kreće večeras ili rano ujutru prva tura. Kad će biti utovar, čujem da su vam potrebni muškarci za utovar. Evo, sad su došli momci neki, hvala im. Mislim da će, ako ovako nastave, bit će dovoljan broj. Ako ne, apelovat ćemo preko vas da, i preko medije uopšte, da dođu još neki momci koji su voljni da pomognu oko utovara. Kada bi trebalo očekivati utovar? Utovar od 2 sata pa nadalje. Mada ja sam se već izgubila i već ne znam ni koliko je sati, iskreno rečeno. Sad je oko 12. Od 2 nadalje bi trebalo da bude utovar, tako da direktno utovaramo naročito vodu i da to ide odmah u kamion, da ne bismo... Vi sada klasirate... Sada klasiramo garderobu. U onoj prostoriji tamo? Da. Se klasira garderoba, čebići, posteljine, to se odvaja jedno od drugog, znači se pakuje se, obeležavaju kutije i pripremaju se za utovar. Ovo su volonteri, ovi momci, vidim tamo da uvijek. Imamo dosta volontera, bez njih ništa ne bismo uradili, to je izvesno. Znači, dosta se mladih ljudi javilo, svaka im čast, rade i momci davike bez prestanka od jutros. Boga mi, ja se uznimirio. Biće potreban neki veliki šleper za sve ovo što piročalju. Da, šleper će doći. Veliki. Ko daje? Pa, ko će vam tu privatniki, pomoći? Ali ne znam sada da u ovom momentu vam kažem ime. Rekli su mi, ali nisam nekako pamtila, izvinjavam se čoveku, pomenut ću mu. Dobro, kad bude utovar, kad doći bude ja, pa utovar, ćemo snimiti. Kad bude utovar, vidjet ćete, da, jer ja stvarno u ovom momentu ne mogu da setim kako beše.